Ove godine bilo je dosta izazova kada je reč o organizaciji šestih dečijih svetosavskih dana, jer je većina programa bila u online formatu za razliku od prethodnih godina, ali i pored toga zadovoljni su kako je protekla nedelja, rekla je Mirjana Stevanović, direktorka osnovne škole Matko Vuković. Ove godine smo zaista prezadovoljni rezultatima kojima smo imali, odnosno ovim našim šestim dečijim svetosavskim danima. Protekli su... Malo teže je bilo nego prethodnih godina, zaista je bilo više izazova nego što smo imali prethodnih godina, jer je dosta tih nekih dešavanja moralo da ide online i tu smo mi imali, kao da smo radili prve dečije svetosavske dane, izazovi koje recimo škola nije bila u potpunosti spremna da sada prihvati, međutim, kao i prethodnih godina, angažovanjem svih kolega, sve dece, svih nas smo uspeli da eto dođemo do ovog poslednjeg šestog dana i da zaista kroz kvalitet tačaka, kao što ste imali priliku da čujete, održimo kvalitet i prethodnih godina. Dečiji svetosavski dani u kojoj učestvuju naše najmlađe prerastaju iz godine u godinu sve značajniju kulturnu manifestaciju koja je uvek imala podršku lokalne samouprave, rekla je Jasmina Stevanović, sekretar Sekretarijata za društvene delatnosti. Evo nas na kraju šestih svetosavskih dečijih dana koji su kao i prethodnih godina, kao i prethodnih šest godina, dakle uvek imali podršku lokalne samouprave i koji prerastaju iz godine u godinu sve značajniju kulturnu manifestaciju u kojoj su naravno naši najmlađi i zbog toga nam je ova manifestacija posebno draga. Jeste bila u izmenjenim okolnostima, jeste se uglavnom program odvijao online, bilo je programa uživo, naravno sve u skladu sa zaštitnim merama, ali ono što je najvažnije to je da nam negde svima nedostajao taj neposredni kontakt, neposredno druženje i dece među sobom i nas koji smo godinama tu uz ovu manifestaciju sa decom. U proteklih šest dana ukupno je bilo 350 učesnika, 110 učesnika u muzičko-scenskim delima, oko 160 u likovnom i 50 u literarnom konkursu. Svi zainteresovani programe mogu pogledati na sajtu osnovne škole Matko Vuković kao i na njihovoj Facebook stranici.